Ponosni i srećni i još uvek u neverici da je nakon svih problema koje su imali zgrada pozorišta obnovljena, opšti je utisak rukovodilaca i glumaca ansambla Vranjskog teatra. Planova je mnogo, a odgovornost veća. Ali ovaj dan iskreno mogu da kažem da je za sve Vranjance treba biti veliki, posebno za umetnike, ansambali, zaposleni u Vranju, tako i za rukovodstvo grada i za našu publiku, nešto što čekamo duže od 7 godina, i dobijamo onakvo izdanje. Svi treba da smo ponosni i srećni najpre što je ovaj dan došao. Ja uvek kažem i pominjem da je to jedna od najmodernijih zgrada sa mnogo savremenom scenskom opremom, audio i videotehnikom, sa više od 130 reflektora, 27 cugova, 3 scene. Nešto će danas biti naša javnost preokupirana tim događajem, mislim da će i Srbija biti takva. Tehničke mogućnosti i relaksiran rad dugo su nedostajali glumcima i povratak u matično pozorište sada im otvara prostor za nove uspehe koji nisu izostali ni u vreme obnove pozorišta. Mnogo više mogućnosti nego do sad i spomenuli smo pozorište javno, zaista dosta kolega me zvalo iz cele Srbije. Ljudi su dele našu radost prosto, jer znaju kroz šta smo sve prošli ovih 7 godina i zaista su jako srećni svi, bukvalno svih pozorišta u Srbiji su se javili i poželeli srećan početak, srećno otvaranje, neki od njih će i doći na otvaranje, tako da podele tu radost sa nama. U glumačkoj radionici mnogi talentovani mladi ljudi iz Vranja počeli su pozorišnu karijeru, a danas na scenama Srbije ostvaruju uspehe ne zaboravljajući odakle su počeli. Takva reputacija Vranjskog pozorišta podstrek je da se ovom pozorištu mladi vraćaju. Mlade studentkinje završnih godina dramskih umetnosti Anica Petrović i Anđela Blajković i same su bile polaznice glumačke radionice, a sada imaju priliku i da se profesionalno angažuju. Utisci su zaista jaki. Moram priznati da sam jako srećna i zadovoljna što ansambl Vranjskog pozorišta je dokazao da za sve ovo vreme je pozorište nešto što se dešava i može da se desi svuda, tako da su oni izdržali junački to. A dobitkom ove zgrade očekujemo da će prosto ceo ansambl imati samo bolje uslove da to prikaže što boljem svetlu. Zaista je divno i napokon smo eto i mi dočekali da posle 7 godina dobijemo tu novu zgradu. Zgrada je zaista divna i lično ja sam presrećna uopšte što sam dobila priliku da svoju prvu profesionalnu predstavu kao i profesionalnu ulogu odigram baš u Vranju na sceni gde sam i napravila prve korake. Pod svodovima Talijinog hrama večeras će se okupiti državni vrh predvođen predsjednikom Aleksandrom Vučićem, gradsko rukovodstvo i ljubitelji umetnosti kako bi građanima predali ovo zdanje na korišćenje.